Se izlazi čista obraza. Ne bulazni, Pašo. Ne plaši golubove. Nisam ja ovu glavu od straha pred tobom posekao. I zato je ne meći na kapiju. Uzmi se u pamet i ne soli mi ranu. Ne pljuj u poparu. Ne vuci na se žalost za moju sramotu. Sam ću se ja prati i kajati. A ti, bolje ti je pazi gde ćeš klanjati. U Beogradu nećeš. A nećeš ni u Nišu. Pazi što činiš. Nije ti vaka da se iriš. Miloše, tako se pred Pašom ne govori. Znam ja kako se s Pašama razgovara. Da ne znam, odavno bih meknuo na kocu. Nisi mi prvi, Pašo, a ni zadnji. Svima sam video leđa. Pazi da ne vidim i tvoja. I ne zanosi se nadom da više nema Crnog Đorđa. Puno ih je Srbija. Sve crnji od crnjaka.